Zile! Nico! Krštenje naše ćerke i taj osjećaj je stvarno neopisiv. A onda ide naše venčanje i to je stvarno nešto najljepše što sam do sada osjetila u životu. Videli smo da je bilo suza? Pa bilo je i suza, bilo je i mislim, stvarno emotivno. Cijelo današnji dan je jako emotivan. Ja jedva čekam samo da sednem, malo da se saberem, pa onda da krenemo iznova. Vladoženja se zamislio nešto. Slušam. Pratiš se. Kako si se osjećao kada si video u venčanici? Pa, neverovatan osjećaj, iskreno. Video sam kako izlazi prelepa u venčanici. Mislim da je najljepše bilo Emily, da. Ono, u nekom sam filmu bio, kako to da objasnim. Prelep, da, zaista prelep. Koji je najljepši savjet koji sam tada dao? Verujte mi da se ne sjećam. Moram da saberem sada sve utiske od danas da bih mogla da odgovorim sljedeći put na to pitanje. Koliko ti je bilo teško da bereš venčanice? Vidjeli smo ružno za tebe i to da pogledam prelepa atmosfera i to da porinu sve. Da si jedva ušla auta. Jedva. Oba puta, jedva sam sela sada i stvarno je preteška. Verujte mi da je čak i da je skinem. Jedva čekam prvi ples i da je skinem, da predahnem. I ne voli muž, ne može pored mene više da hoda normalno. Tako da, eto. A koja pesma će biti za prvi ples? Presvučim se, naravno, posle prvog plesa. Tako da, bilo je teško odabrati, pa i nije bilo toliko. Čim sam ušla u haljinu, znala sam da je to, tako da... A jeste pesma odabrati? Moja poslednja i prva ljubav. Tamara, ja bilo kažem da mu odoženje da se zna ko je glavni? Znaš li da se nisam toga setila? A ti si htela? Evo, htela sam stvarno i pripremila sam, ali toliko je bilo sve užurbano, znači sve je bilo neki haos, tako da se nisam ni setila. Ali evo, sad ću da probam. Ali možeš ti da vodiš glavno reći svakako. Sad ću da probam. Jeste li imali tremu da je načaljeno? I sada imam, ja i dalje imam tremu. Zato što prosto, eto, sve ovo, mislim, sve je jedna velika organizacija i iziskuje puno vremena i nekako se brineš da li si sve, to ljudi koji su pravili svadbu vjerovatno znaju, stvarno je preteško sve ovo izgurati, ali evo, sada ćemo se opustiti sa svojim najbližim ljudima i... Kako je ćerkica danas? Da li je ona svesna šta se dešava? Pa ne verujem da je svesna, još je ona mala, evo, juče je napunila 9 mjeseci. Ali je bila presrećna u crkvi, bila je mirna za divno čudo, nije se čula, sem što je na kraju počela i da priča. Tako da, super je stvarno. Evo sada spava, nadam se da će se probuditi sa prvi ples. Tamara, na svaki ovdje imamo dosta tvojih slobodnih koleginica. Kakva je situacija sa futbolerima? Ja imam Biedermajera, ali neću da ti kažem kome sam ga namenila. Jel da? To je već nešto dogovoreno ili... Ma to je moja želja. Moja želja. E, samo se nadam da će ga ona uhvatiti. Dobro. Za nekoliko dana počinje Evropsko prvenstvo u fudbalu. Pretpostavljam da ćeš sve ispratiti. To šta ćeš ti da radiš kada on bude gledao fudbalske utakmice? Ja kokam kokice i sedim pored njega. Ja da, hoće biti neko društvo, neki parti, nešto? Pa, vrlo verovatno. U posljednje vreme smo uglavnom gledamo utakmice u parovima, tako da vrlo verovatno. A ne, jedine mjesec? E, to ne znam. Vidjet ću. Zavisi od situacije. I u mom i njenom poslu. Da, zavisi od sljedećeg potpisivanja njegovog ugovora, tako da vidjet ćemo. Mama, da vam je ćerkica jako mala, ali da li oni da kupuju? Naravno. Da li je u planu? Da li radimo na tome? To hoće. Pa planiramo. Planiramo. Mislim, ona je stvarno mala, još uvijek traži puno pažnje i želimo da se posvetimo i njoj, ali želimo puno dece.
Koliko? Koliko ide vam? Ma dogovorili smo se na četvoru. A to se spušta iz godine u godinu. Ali razumem. Ne, ja sam njemu prvo običala petero, ali sada smo došli na troje. Mislim da to sasvim ok. Kako ćeš uklopiti to u svoju karijeru i posao? Snaći ću se. Snaći ću se. Ipak naš posao... nekako nisam toliko odsutna kao kada je neko normalno radno vreme od 8 do 5. Tu sam svaki dan, sem vikendom, petkom, subotom, ako se odlučim možda samo subotom. Ali ako budem imala više dece, svakako će posao malo trpeti. Neko vreme. Ko čuva Emily dok ti pevaš? Ja još uvijek nisam počela da pevam, ja čuvam Emily kada on igra. Tako da ja sam još uvijek na porodnisku, što se kaže. Ali sad už prvo je počela pevati? Ja se iskreno nadam da ću krenuti evo kroz te nedelje ili za 5 dana, evo kažem moj PR kada budemo izbacili novu pesmu. Tako da vidjet ćemo, pa... Da li ćeš sada na venčanju da se prihvatiš mikrofon? Ne znam da li sam sposobna za to, iskreno. Eto, ne znam, vidjet ćemo. Mislim da želim da uživam ovom danu maksimalno, da čepam mikrofon, što da ne. A ko bi nešto voli zapravo tvoje ide? Je stvarno kino, ne mogu da je izdvojim. Eto, ali Andreanin glas najviše volim, tako da... A da li mladoženja voli koju pesmu Zavremeno voće? Čuo! Sve njene pesme. Da li možeš je ljubomora? Ne. Ne, zato ga i obožavam, verujte. Totalno sam lagan. No, to. Ti nekad ljubomora? Mislim, ja nekad ljubomora. Pa ne, stvarno, mislim, nema prostora, nema razloga i zaista sam potpuno sigurna i ja i on sa moje strane, tako da nema toga. Kolege, hvala vam puno, hvala.